Dobro jutro. Neki se budimo iz 2 sata. Pa da, neki smo budni već 4 sata. Sad je 11. Kiša nije stala od trenutka kada smo ušli u Čačak i evo i dalje. Tako da smo mi od Čačka videli Hotel Castello. Hotel Castello, ručak večera do ručak. Sve smo videli, da. Da. Stvarno je hotel. Klopa im je fenomenalno. Sve je fenomenalno. I ljubazni su, i čisto, i divno. I dobili smo 140 ideja za sređivanje svog stana, zato što smo svašta lepo vidjeli. Krenuli smo u Kraljevo. Da. Namešta i sad smo celo jutro onako s kafu birali. A možda ovo sa ovima, ovo ovde, imamo okvirnu ideju šta hoćemo. Odnosno, imamo okvirnu ideju šta hoću. Imamo okvirnu ideju šta hoćeš dok ne dođemo tamo. I to je tačno. Ove, smo vam pričali nekad kako smo birali tortu za nas za svadbu? Ja mislim da jesi, ali... Ajde, podijem. Ajde, ispričam. Ajde. Ja da ispričam, dobro. Danima sam ja birala tortu, našla sam tortu, zamislila sam kako to treba da izgleda, otišli smo u Anči Kolači u Pančevo. I možda približiš ruku, ako ti je teško da se nemo zakriraš. A vidiš kako onda sam ja u... Pa izaći iz kadra, pošto ti nije, da. Ove, torta. Našla ja, zamislila kako hoće torta izgleda, odemo u Anči Kolači, dočeka nas tamo, mislim da je bio vlasnik, divan čovek, on je sedeo s nama 2 sata, jer sam ja zamislila određenu smeđu boju koju smo uspeli da nađemo na slici 458 na trećem leptiru sa leve strane i kao te boje treba da je sve to jednom tamo pisao. Pre toga smo probali 9 ukusa. Da, pre toga smo probali tonu kolača, kad smo krenuli kući bilo je kao, pa jel, kao, hoćete još nešto? I Laki kažem, jo, Ana baš voli orasnicu, ona mi spakuje kutiju orasnica. Stvarno su bili sjajni. Mi smo došli kući, ja sam bila presrećna. 2 dana kasnije sam našla potpuno drugačiju tortu, kad kažem potpuno, od oblika preko spratova, sve je bilo drugačije. Ja sam zvala i rekla, izvinite, nemojte, molim vas da se ljutite, ali sve ono što smo se dogovorili, to zaboravite, evo ja hoću ovo. Eto, tako da možda se i sad to desi, ja sam sve zamislila u pravoj Laki. Da. Ja imam ideju kako to nam što treba da izgleda. Idemo po ugonu, a vratit ćemo se tipa sa Lenjivcem, Trosedom i 4 jastoka. Ne, zamislila sam ugonu garnituru i tabure. I imam okvirnu ideju i oko boja, samo moram uživo da ih vidim. Ove, ali vidjet ćemo u povratku, odnosno i tamo, da li sam rekla pa porekla. Sada je, kažem, 11 sati, mi treba da budemo tamo u 1, dogovorili smo se da odemo malo ranije, da eventualno da se iznenadi da ne pada kiša u Kraljevu, recimo. Pada u celoj Srbiji. Ako ne, eto, bar da popijemo kafu van Čačka, pošto izgleda kako stvari stoje, kad se vratimo ćemo opet u Castello. Pa da. Šta, mora? Za 2,4 km. Za 2,4 km. Kilometara? Kilometara, šta kažeš Laki? Ide Laki u blooper se ničim izazvan. Skrenj desno. Pa šta je ovo? Pa totalni hit. Kreveti su im potpuno ludački. Joj, milinica. Ovaj mi se sviđa. Ali ne bi imali gde da ga turimo. Obožavam ovaj moment. Dole. I ove stvari mi se strašno sviđaju kad neko ima gde da montira. Stigli smo u Alobus, išla sam dole da mogu da vam snimim i ovaj deo gde su više kao kreveti, odnosno kao taj spavaći program. Konačno smo se dogovorili, naravno, da je sve bilo kao što je Laki rekao, da smo na kraju izabrali trosed i fotelju, a ne ugaonu garnituru, ali dobro, bilo je za očekivati. Otprilike 3 nedelje je potrebno da to stigne kod nas, tako da računajte za nekih mesec dana da ću vam konačno snimiti room tour tog dela za snimanje, dakle studija i ovog dela ispred koji sad sređujemo kao dnevnu sobu. Potpuno sam oduševljena, materijali su im nestvarni, ne mogu uopšte da vam, žao mi što ne možete da pipnete sve ovo sa mnom. Ja ću vam naći, mislim da postoji link gde su svi njihovi saloni, tako da možete i da obiđete. Ne, ludilo. Znači, stvarno, ja ovako nešto, uopšte mi nije žao što smo došli. Sve ono što sam videla na slikama, u smislu kvaliteta, videla sam i ovde. Sad ću vam pokažem gore šta se dešava. Što ti je strah od kamere, istirala sam ih sve. Više nikog nema u prostoru sa mnom. Hoću da vam pokažem ovu garnituru jer je Laki u nju smrtno zaljubljen. Mnogo je lepa ova teget, ali onako, ne znam kako bih je dočarala. Ovo je neki specijalni pliš koji je toliko mekan i divan. Kažem se, sve živo skida sa njega.
bez ikakvih problema, ono malo ferije ili bukvalno vlažnom maramicom, ali nam se ova boja nam se ne gađa zato što taj prostor za koji nam treba, vidjet ćete, nema dovoljno dnevnog svetla, tako da mora da bude nešto svetlije. Vidite krevet. Ponovo patim što nemam žensko dete. Ono što smo mi izabrali je ovo. Dakle, trosed, fotelja i ove tabure. Potpuno savršeno. S tim što će trosed biti svetlo-sivi. Ovi delovi sa strane će isto biti to neka kombinacija svetlo-siva sa nekim jastučićima, a tabure će isto biti taj plišani bordo. Ovde su, sad sam se već udomaćila ko kod kući, da vam pokažem tačno materijale koje smo izabrali. Dakle, sivi ide ovaj, Amsterdam 16, dakle ovo baš najsvetlija varijanta sive, a tabure će ići u ovaj bordo. Amsterdam 63. Mislim da će biti potpuno prelepo i jastučići ćemo nešto da izmešamo. A čekajte da vam pokažem gde je sad taj, to sam sad zagubila. Evo ga. Od ovog materijala. Ovog. Ovde. Ne znam koliko možete da vidite. Će ići ovi rukohvati. Ja sam se smrtno zaljubila na sajtu kad sam videla sad i kad sam pipnula u ove delove. Ovo. E, zato smo u stvari na kraju odustali od ugaone garniture, zato što bi ugaona morala biti sa jastucima. I prosto to nije bilo to što sam ja zamislila. Ovo je divna stvar, ali nije to što sam planirala. Ono deluje toliko izdržljivo i toliko kvalitetno. Sad su mi rekli da imamo 10 godina garanciju na materijale. Potpuno u redu, 10 godina da mi traje i mirni smo. I što kaže Laki, već vidim trenutak kada će biti, a da mi ipak ovo prebacimo u našu dnevnu sobu, a da... Eto. Sve u svemu isplatilo se doći, ali naravno vi ne morate dolaziti u Kraljevo ako želite da vidite stvarčice. Kažem, ostavit ću vam dole link ka njihovim salonima. Da li da ja sad izblejim ovdje još jednu pola sata, popričam se s vama, oni napolju kao pada kiša, šta ima veze, radim. Radim posla. Eto, idemo u Hotel Turist na klopu jer mi je mnogo vas to pisalo da je tamo super klopa i da treba to videti. I kad smo njih pitali gde nam preporučuju da odemo, rekli su tamo, a to je bukvalno odavde 100 metara, tako da smo mirni, kiša i dalje pada, zato vam nisam još snimila ništa od Kraljeva. Trgić koji je ovde na 20 metara je stvarno prelep, ali kažem kiša pa onda nije neki doživljaj, nažalost. Mi je lepe slike. I ova slika je prelepa. E tako, sad ste vidjeli deo u kom ću u buduće snimati nešto se misli, vidite neke priče porodične. Mislim da će bebiša se oduševi potpuno sa foteljom, zato što je baš onako velika i glomazna, a stabilna, pošto smo mu kupili nedavno u Ikeji bebi stolicu, ali se prevrće sa njem, pošto još uvek ne kapira kako treba da sedne, tako da, za gospodina direktora fotelja. Čekaj, pokri kameru i jebe se. Da, ne kisne glava, samo nemoj kamer. Samo možeš da snimaš. Snima, Laki, snima. Jo. Osiram, ti se, evo ga, Laki opet u bloopersima, niti izazvan. Nek se ja opsuvam. Što psuješ, Laki, u kameru? Čekaj, jesi kaže opsovo ili opsovao? Opsovao. Opsovao. Skačao. Skačao. Ti si ne skačao, ti skačao. E, da pokažemo gde idemo. Kad mi je objašnjavala gde je, kaže, nećeš omanuti zgrada sa plavim liftom. Mislim da vam je sve jasno. Ali evo kako izgleda, stani Laki. Da vidite kako izgleda trg, daj meni to. A ti kisni, ti imaš tu fancy duksiricu. Odavde smo došli, tu je loba. Da, inače Laki demonstriraj duks. Lakijev duks ne propušta vodu. Gdje se hrani? Snima se. Pazi, snima se. Ne, onaj, pa vidim da si me zvao, ali nismo prije bili Nismo klopali na kraju, otišli smo samo na kafu i na kolač. Jedan. Zašto smo shvatili da smo krenuli na ručak samo zato što je vreme za ručak, a ne zato što smo gladni. I krenuli smo ka kolima i naravno da je Laki snimio. Da? Tako da idemo da vidimo. Šta kaže 20% popusta? Ovdje piše lepo Nike muška jakna, ja čitam nije muška jakna i gledam u čemu je problem. Večito imam jednu ruku manje, čudo jedno. Šta te vas? Ništa.
E, mogu laki, mogu sama. Čekaj da mi neki tamo. Ovej... Da, mi smo čitali sitnija slova, tako da je Laki kupio trenerku, bez popusta. Pošto je pre par dana kupio istu takvu crnu Nike, sad je kupio i sivu. Šta kao, slabije kad se briješ, slabije kad se briješ, a ovo jače je kad... Aparati koji idu na slabije ustroje, ne budi tupsan. Jer hteo si da opsuješ dok nisi video da imam upaljenu kameru. Hoću da reagujem kao oni kada je hrana. Kultivišis. Pokazao mi Laki neki snimak, ne znam gdje je neka kao svadba. I sad onako jedu, krkaju kao blesevi, kako naiđe kamera na kog od njih, onako da... Niko ne diže. Ili kako prođe kamera, on nastavlja da krka, sad mi zezo zbog toga. Dobro, stigli smo u sobu sa prvenstvenom idejom da malo legnemo da odmorimo. Međutim, verovali ili ne, stala je kiša. Tako da smo odlučili da prošetamo do centra, rekli su nam da treba 10 minuta. Ove, da nešto vidimo, sad ćemo zvati i Tomi da vidimo da li se. Laki, nemoj da si džukela, čovječe, nemoj pred kamerom da budu problemi. Sam rekao da ne biješ pred kamerom. Sam rekao da nema batina javno. Ove, da vidimo gdje je Comi, da li može da nam se pridruži ili ćemo nas dvoje tako malo da zujnemo, pa ćemo da vidimo šta ćemo dalje. Da. Laki menja patike, čačanski styling. Kako molim lepo. Stajan? Pa menjaš patike za čačak, druga zima u Kraljevu. Rekao da ima neki specifičan... Ja ništa nisam promenila, dodala sam sjaj. Ja sam inače sve obukla. Jedan džemper, drugi džemper, trenč, kišobran, sve. Ej, uzela sam ovo čudo, lakše mi da režim ovako kameru. Da li vidite. Laki je promenio patike, razumeš. Pa lakše mi ovako da držim nego... A, hoćeš da baci? Ne znate ko ja panac, ili kinem. Jel ti sramota, ćeš da skinem? Dobro. Bila sam uverena da nećemo vidjeti ništa od čačka, tako da ipak jesmo. Prošli smo Galiju, to je jedna od stvari koju ste nam preporučivali, i Dolce Vita, tako bilo drugo mjesto. Eto, a Laki ima emotivni trenutak prema Dolce Viti, zato što je on pre jedno, koliko ima, 10 godina? Više. Pre više od 10 godina. Pre 13 godina dolazi ovde sa momcima, sa drugarima koji su igrali tada košarku u čačku. Pa je onda izrazio želju da idemo Dolce Vitu. I naravno, uspeli smo sreli bomer i pokušava da me prevari za sat, meni. E da, za sve, pitalo me milion ljudi juče kad moj bio rođendan, da li sam kupila sat, sad smo kupili o Nomad kad smo pričali o njemu, znači predno mesec, da? To se ne važi. To se ne važi, a zato ti meni hoćeš da kupiš sat, Laki. Zato što tebi treba novi. Pa ne znam kako je unutra, nešto mi je mračno delo iz konja. Što se zapravo da je sat. A, ajde, zapravo da je sat, razumijem. Ima dočirica. Zdravo. Vrlo zanimljiv koncept. Apoteka. Počestimo bebiš nekom igračkom iz apoteke. Čak i sunce izašlo u jednom trenutku, ali vrlo brzo otišlo svojim putem. Tako da ćemo dobiti još krupa, onda smo do Brauna. Brauna. Mislim da možemo... Ajde, Laki, navigaj! Ču mi siguricu ili... Ne znam, Laki, ti si navigacija. A sat? Laki insistira da mi kupi sat. Nešto mu treba, vidi. Skupo će da me košta ovaj sat. Pita ih, da li imaju teglu na tele da ti daju? Pre neku noć sam bila isfrustrirana jako, pošto Relju mučio nos, pa nije mogao da spava. Ja ne mogu da spavam kad neko hrče pored mene, a on je hrkao. Ja sam onako besna ustala u 2:30 ujutru, na primjer. I Laki ustaje za mnom, sad on iznervirani sam je njega probudila. A ja ležim onako u nesreći na... A, sunc! Sa teglom, nutele i kašikom. I onda mi je držao predavanje, nekako moram da pazim, da se opet ne ugojim. I tako. Da ne prepisujem. I još to je lepo. Hvala vam ljudi na ovoj preporuci. Unezverili smo se. Nisam htjela da vam snimam unutra, nema smisla, mnogo ljudi.
druže se, klopaju i ostalo, nemam baš potrebe da ja to delim, i glasna je muzika, tako da svakako ne bismo čuli. Sada je oko 6:30 i mi na oči ne vidimo. Je li tako, Laki? Tako. Laki jeo neki triple burger, što su tri neka različita burgera, mala. I za kraj mu je ostao gurmanski, a on baš ne obožava ljuto, za razliku od mene. I kad je pojao taj, na kraju sam se zacrvenio mukica. Vidimo. Što je pljuštela kiša, nisam mogla da vam pokažem hotel. Je potpuno predivan. Mislim, s polja. Aha. Ovo ovde je restoran. Sad ovde ima odvojeni ulaz, a tamo se ulazi u hotel, s tim što naravno povezano je između. Pogledajte vi ovo lepotu. Snimit ću i ujutru ako se setim, ako ne bude padala kiša pre nego što krenemo. A naš prozor je ovaj... Laki, pokaži prozor. E, to je naš prozor. Dobro jutro. Ja ne znam kako ljudi u Čačku nego iz Tokija. Ja sam kao htela... Neću mnogo da jedu. Počni. Ide ti majica u obrok. Što imam utisku ili da ne ubijem? Locirala sam se u kadru. Krenuli smo kući. Laki, kakvi su otisci? Super. Baš mi je bilo lepo. Da. I dobili smo milion nekih ideja što hoćemo da sređujemo svoj stan. Tako da smo sinoć bukvalno sedeli u kafiću sa papirom i olovkom i popisivali. Do fajronda. Do fajronda, bukvalno da bilo na sramota kao mokri konobari kući. Pa onda. Sada je oko 11 sati, ideja nam je da naravno skoknemo do IKEA. Jer smo juče, kažem, napravili taj spisak pa da neke sačice pojurimo i do 4 treba da stignemo kod moje mame po relju, tako da vidjet ćemo koliko će nam trebati do Beograda, da li ćemo stići u IKEA-u ili ne. Već ti upalo na sportu. Molim, lepo. Sport je... Postoje dve stvari u ovim kolima koje obožavam. Prva stvar je sport mod, druga stvar je grijanje... Sedište. Guze i leđa. Jao, koliko ja uživam u tome. To se zove grijač sedište. Nema veze, me lepše zvuče grijanje guze. Onako delo je intimnije, delo je prosto personalizovanje. Da, oprema grejanje guze. Gusna grejali. Da. Uživala sam ovo, prethodno dva dana u tome, sad sam ugasila, ipak. Šta ćeš da sam? Da li je neko sumnjao u nas? Stigli smo, sad čovečanski idemo u toalet, pa da se radim. Mislim da je van. Kako smo vežbali, Laki, kad se kamera pojavi? Kad se pojavi kamera... I naravno, kako drugačije nego ekler, čak nije i velika gužba, tako da počne na kraju. Dobrodošli u Beograd, naravno smo odmah zabavili Kneza Miloša, iako je nedelja. Dobro, kupili smo neke posteljine, zavese nešto smo planirali, nismo sve što smo planirali, jer smo bili odlučni da kupimo jedno 17 različitih zavesa, ali ništa nismo premerili šta nam za gde treba, tako da ajde, bar smo se informisali. Idemo po Bebišu, u totalu. Kako smo se proveli? Po Bebišu u totalu? Strava. Da, baš bilo je baš super. Više radno nego odmaranje, ali spojili smo stvari da, sve. Da, bilo je korisno. Ali bilo je super, odnosno nisam, ne bilo je super, nego htjela sam da kažem, nažalost padala nam je kiša do jutra, tako da nismo, ne znam šta mogli da vidimo. Pa smo morali po cijel dan da idemo po restoranima i da jedemo, da. Znači od sutra čorbice i... Nemo čarice. Da, katastrofa. Čarice ali... ne jedem ni kad sam bolestan. Ne, što hoćeš čaj, što ne, ne izgledam bolestan. Možeš ako stavimo... Ideja nam je da češće putujemo. Tako da, pišite gde hoćete da dođemo, šta mislite da treba da vidimo. Nešto smo sad, juče smo čak i pričali, možda da dođemo i do Banja Luke. Zavisi kako će vreme biti. Narednih meseci, kad će sneg, te boli ruka. Stavi na Instagramu ono kao... onaj anketu, ko hoće da nas vidi u Banja Luci, pa onda našao da, bravo, ne... Bravo, ovo... bravo, to nije loša ideja, ako vam siđe ideja, potvrdite da to uredimo. Šalio sam se. Što si se šalio, pa što fali? Znači, onako 80% ne. No. Ja, ne, neka ne moram, dobro nam je. Ne. Eto, hvala vam na još jednom druženju, odnosno, kažem, po Bebišu, malo smo mi se uželeli. Imamo kućicu. Ćao!